Deca iz vrtića Čuperak pobednici su ovogodišnjeg opštinskog kviz takmičenja Pažljivkova smotra u kategoriji predškolaca. Znanja o bezbednom učešću u saobraćaju na takmičenju u osnovnoj školi Stanislav Sremčević odmerilo je 8 ekipa iz dve kragujevačke predškolske ustanove, a najbolja će predstavljati Kragujevac na regionalnom takmičenju koje će biti održano početkom maja. Najmlađi učesnici ovog takmičenja su, zahvaljujući pažljivku, savladali osnovna pravila bezbednog učešća u saobraćaju i između ostalog naučili sa koje strane se izlazi iz automobila, kako se pravilno prevoze bebe i da li tokom vožnje autobusom deca moraju da sede na svojim mestima. Rastko, šta si naučio od pažljivka? Da, kad je crveno svjetlo, da tad automobili ne smiju da prelaze, da ne smiju da se voze, a kad ne bude kad bude žuto da se pripreme, kad bude zeleno da krenu. I šta još od pažljivka možemo da naučimo, mi odrasli? Kako se prelazi ulica. Kako se prelazi ulica? Tako što prvo pogledaš lijevo, pa desno, pa opet lijevo, pa malo oslušni si. Kad si siguran, onda priđeš u ulicu. Šta te je pažljivko naučio? Da, kad je crveno svetlo, da se ne prelazi ulica, zato što mogu da te udare kola. I šta još? Da, kad je zeleno svetlo, možeš da pređeš. A kako možemo da pređemo preko pruge, recimo? Kad nema voza i kad je rampa podignjena, ali moramo da prvo pogledamo da li nema voza. Kako veše ono pravilo bezbednog prelaženja ulice? Pogleda se levo i desno. Pa onda ponovo levo? I opet desno. I onda možeš da kreneš. Naučio sam da se ne igramo šmurke na kolovozu, zato može da ti zgazi auto i da može da se prijeći kad je zeleno, a kad je za auta crveno, onda ne smeju da se pređe, a kad je zeleno, onda može da pređe auta. A kaži ti meni, da li su teška ova pažljivkova pravila? Da li svi možemo da ih naučimo? Da. Mi smo se nešto posebno pripremali jer mi kroz te neke igrovne aktivnosti decu uvodimo u te osnove bezbednosti u saobraćaju. Dosta sarađujemo i sa saobraćajnom policijom, tako da su nam obezbedili su nas sa literaturom adekvatnom za taj uzrast i deci to bude interesantno i zanimljivo, u slobodnim aktivnostima listaju i tako u stvari i uče. Takmičenje je bilo onako poprilično ozbiljno pitanja, ali veoma zanimljivo i najbitnije je da su deca jako uživala svemu tome. Vaša ekipa predstavljaće grad Kragujevac i odnosno vaš vrtić na sledećem nivou takmičenja, to je regionalno takmičenje koje će biti održano sledećeg meseca. Da li nastavljate sa pripremama, odnosno da utvrđujete? Sada već moramo ozbiljno to da shvatimo i da malo više se pripremimo. Da kažem, naravno, i dalje kroz igru, jer tako deca najbolje uče. U finalu se takmičila i ekipa vrtića Bubamara, čiji su članovi pokazali zavidan nivo znanja. Kako ti se čini ovo takmičenje? Super. Kako si se pripremao? Dobro. Koja su to pažljivkova pravila u saobraćaju koja bi deca trebalo da znaju? Šta treba da znamo? Kad se recimo prelazi ulica? Kad je zeleno. Prvo moramo da stanemo, pa da pogledamo levo, desno, levo, pa da čujemo da li ima, pa onda da pređemo. Šta si ti sve naučio u okviru ovog takmičenja? Pa pravila u saobraćaju. I koja su to pravila? Pa kad je mrak, pa kad ideš kući moraš nešto svetlo da nosiš. I još neko, jel postoji? Kako se prevoze bebe u automobilima? Pa imaju oni posebno sedište, gde moraju da sede.
Šta si samo naučio sve o pažljivkovim pravilima? Koja su to pravila? Pa da moramo biti oprezni kad moramo da pređemo preko pešačkog prelaza. A koje je to bezbedno mesto na kome deca mogu da se igraju? Igralište i parkovi. A sa koje se strane izlazi iz automobila? Sa desne. Zbog čega? Zato što ako izađeš sa lijeve, može da ti zgaze kola. Ako izađeš sa desne, ne mogu da ti zgaze kola. Katarina, šta si ti naučila od pažljivka? Pa, kad je crveno da ne ide se na ulicu, što mogu da se ne ide na crveno, što... Zbog čega ne smemo da pređemo ulicu kada je na semaforu crveno svetlo? Pa, kad je crveno, ne smije da se pređe što je... Zato što nije bezbedno, jel da? Da. I ne smije da se prelazi kad je zeleno, što mogu da te zgazu kola. Kako ste se pripremali za ovo takmičenje? Pa, najviše smo pratili pažljivku knjigu, da kažem, i to su kroz svakodnevne aktivnosti, kažem, kroz šetnje, kroz svakodnevne aktivnosti smo sa decom razgovarali o bezbednosti u saobraćaju, tako da, da kažem, kroz neke igre, eto, na taj način smo se pripremili za ovo takmičenje, ovo smotru. I nije bilo problema da deca usvoje sva ta znanja, što su danas i pokazali? Ne, nije bilo nikakvih problema, većina deca je sve to znala, tako da bilo je poznato, tako da baš nije bilo nikakvih problema. Kragujevac je jedna od 69 lokalnih samouprava u Srbiji u kojima se ove godine organizuje Pažljivkova smotra, najveći edukativni projekat o bezbednom učešću u saobraćaju najmlađih. Cilj projekta je da se edukacijom na zanimljiv način deci skrene pažnja na to šta je bezbedno, a šta nije u različitim saobraćajnim situacijama na putu od kuće do škole, kao i u njihovo slobodno vreme. U ovogodišnjoj Pažljivkovoj smotri učestvovaće više od 60.000 mališana iz čitave Srbije. S obzirom na to da su deca najugroženija kategorija učesnika u saobraćaju, grad Kragujevac nastavlja sa aktivnostima usmerenim na unapređenje saobraćajne kulture i obrazovanja najmlađih. Grad Kragujevac će u ovoj godini drugi put učestvovati u najvećem edukativnom projektu Pažljivkova smotra sa 15 osnovnih škola, sa dvije predškolske ustanove i sa 8 vrtića. Podsećanja radi, mi smo prošle godine sa osnovnom školom Miloje Simović osvojili prvo mesto na republičkom takmičenju. Na ovom istom projektu je tada učestvovalo preko 90.000 dece i 71 lokalne samouprave. Ono što je bitno da će tokom trajanja ovog projekta deca na jedan zanimljiv način, kroz zabavu, kroz igru, usvajati postojeća i sticati nova znanja. Pored toga što je bitno unapređenje saobraćajne kulture i saobraćajnog obrazovanja kod dece, veoma je bitno i da pristupimo aktivnostima na prilagođavanju saobraćajnog okruženja, odnosno na uređenju zona škola, što je negde cilj i plan u ovoj godini po osnovu plana i programa rada Saveta za bezbednost. Mi smo pre nekih 15 dana aplicirali na prvi poziv raspisan od strane Agencije za bezbednost saobraćaja i neka opredeljena sredstva za unapređenje saobraćaja na putevima na teritoriji grada Kragujevca jeste 25 miliona. Pažljivkova smotra u Kragujevcu nastavljena je danas polufinalnim i finalnim takmičenjem prvaka iz 15 osnovnih škola, dok će se sutra nadmetati učenici drugog razreda. Pobednici će predstavljati Kragujevac na regionalnom takmičenju koje će biti održano početkom maja.